Devojke, zdravo! Pogledajte koliko različitih slatkiša imam. Birajte koje hoćete. Izgleda da smo našli ono što treba. Kinder jaja. Oho, vidi, ovdje ima još nešto. Oho, to je roze Kinder jaje. Wow, hajde da ga podelimo i pojedemo. Izgleda prelepo. Thank you. Posluži se. Kako cool. Oho, baš nam lepo što je roze stvari. Ostaje da saznamo koja je nagrada ovdje. Nemoj, nemoj. Otićete u challenge. Nisam ja kriv. Kakva lepota. Od uvek sam htjela da učestvujem u roze challenge-u. Pitam se šta se nalazi ispod poklopca. Sjajno! Obožavam medvede i marmeladu. Savršena kombinacija. Joj, baš je žilov. Moje zubi su nesposobni za to. U redu. Smislila sam kako da ga pojedem. Bez tera će mi pomoći. Hoćeš častiti prijateljicu? Molim te. Ne, ovo je moj medved. Cicija. Zapravo, i ja sam dobila nešto ukusno. Taman sam htjela da ručam. Tako da su mi nudle baš dobrodošle. Tako su ukusne. Još nikad nisam probala roze rezance. Stop, šta je to? Odakle je ovdje paprika? A, to su ljute nudle. U pomoć! A, moram hitno nešto da uradim. Mislim da sam imala negdje vatrogasni aparat. Sad ću te spasiti. Juj! Nisam znala da je traumatično biti vatrogasac. Jo, od mog medvede je ostala samo bara. Pa izvini, nemoj na mene da se ljutiš, nisam htjela. Eto, bolje uhvataj penu. Šta nas čeka ovog puta? Vreme da saznamo. Ne. Mrzim limuni. A ja imam čokoladnu fontanu. To vole svi. Biće mi slatko i vrlo ukusno, a tebi veoma, veoma kiselo. Limun nije roze boje, a challenge je da nas roze, tako da ga neću jesti. Eto, ne zahvaljuj. To je jedini na svetu roze limun. Jedi ga brže. Joj, kako kiselo. Ali jaka sam, tako da ću uraditi to. Mogu ja to. Dokazat ću svima. To je to. Sljedeći. I posljednji. Joj, nije mi dobro. Šta ti je sa licem? Samo da si vidjela sebe sa strane. Pa, vreme je da probam svoju čokoladu. Jao, kako ukusno. Ispada da čokolada nije obična, već sa ukusom jagode. Bolje jesti kašikom. Mada, ovdje treba veća kašika. E, ta mi treba. Idemo. Daj mi bar da probam tvoju čokoladu. Šta? Ne, moje je. U redu. Znam. Upravo sam dobila odličnu ideju kako da se osvetim ovoj cicilji. Sad ću uraditi par spretnih pokreta i limun će se pretvoriti u lepu lizalicu. To je to. Još ću samo da je ukrasim. Hej, cicijo, hajde da se zamenimo. Daću ti ovu lizalicu, a ti ćeš mi dati čokoladu. U redu, hajde. Konačno sam se otarasila ovog glupog limuna. Šta? Kakva je to lizalica? Nije ukusna. Jao, to je limun. Kako te nije sramota? U redu, začepit ću čokoladnu fontanu. Šta si uradila? Sad će eksplodirati. Dobro je što uvek nosim kišobran sa sobom. Jao, a ja sam sva u čokoladi. Hajde da odlučimo na papir kamen makaze ko će biti prvi. To, pobedila sam. I ponovo sam pobedila jer sam dobila roze fantu sa baš moćnom slamkom u obliku naočara. Pa, hajde da probamo.
Ekstra je. Cool. Jo, daj mi bar gutljaj, molim te. Ne, ne. Šta? Zašto si ti dobila ukusnu fantu, a ja ovo čudovište? Kakav užas. Mada, možda sve nije tako loše. Možda će mi moj rak pomoći da ukradem malo fanta od ove cicije. Čudno, gde je fanta? Zašto je nema? Šta? Kako se usuđuješ? Još si moju fantu popila? To je već previše. Sad moraš da pojedeš ovog gadnog kraka. Možda nije tako gadan. Juj, kako boli. Otkači se od mene, brzo. Ajde. Ah, jadni moj nos. Pogledajte na šta liči sad. Ha, sad izgledaš kao klovn. Izgleda da znam šta mi može pomoći. Da bih razoružila ovog raka, treba ga skuvati. Sad će se ovaj izazov pretvoriti u kulinarsku emisiju. Recept je vrlo jednostavan. Treba staviti raka u vrelu vodu i to je to. Sad ćemo malo sačekati. I možemo da ga vadimo. Pogledajte kako je crven. To znači da je postao jestiv. Sad ću da probam. Ne samo da je jestiv, već je vrlo ukusan. Takve rakove mi ne smete da jedem. Jer su stvarno ukusni. Da li bi ti smetalo da prvo otvorim poklopac? Kakva lepota! To je aparat sa roze žvakama. Blago meni i malo sam treće. Ali kako da dohvatim ove žvake? Trebaš staviti pare tamo. A, pare. U redu. Ali imam kod sebe samo smeće. Nema veze i bez para ću uzeti te žvake. Hajde, izlazite. Ti se snalazi, a ja ću da vidim šta sam dobila. Oho! I meni se posrećilo jer sam dobila veliku lizalicu. Samo što uopšte nije slatka. Jao, pa to je plastika. Pitam se šta je unutra. Oho, tu je gomila lizalica i sve su moje. Prvo moram skinuti omote. Jao, samo pogledaj kakva lepota. I što je najvažnije, mogu pojesti to bez ikakvih problema i para. Ekstra su. Želim da pojedem sve to odjednom. Izgleda da sam preterala. Kako da ih izvadim? Hajde, izlazite. Konačno. Sad imam puna usta lizalica. Šta može biti bolje? Još samo da progutam. Dobro je. Čudno, šta je ovo? Otkud ispod lizalica ove pare? Možda su za mene? Tačnije, za moj aparat sa žvakama? U redu, daću ti ove pare, ali moraš da me častiš žvakama. Pa dobro. Izvući ću se nekako. Da, da, slažem se. Konačno su pare kod mene. Dakle, i žvatke isto. Jao, koliko sam čekala ovo. To je jako ukusno. Oho, koliko žvaka ima tu. Kakva je to vezima? I onako su sve moje? Šta? Ali dogovorili smo se. Lažljivice. Prevarant. Prestani da bubnjaš. Bolje pogledaj kakav balonče da naduvam. Da, veoma je velik. Mislim da će biti zabavno ako ga probušim. Eto ti. Hej, šta si uradila? Sva sam u žvaki. Užas. Zapratite Barada da ne propustite nove, lepe i ukusne izazove. Ovdje je uvek zabavno i veoma zanimljivo.